Je li ti čekao sve kike? No, pa cijel dan. Blago meni. Samo te malo popravim i da praviš mekike. Te popravim i da praviš mekike. Malo sam, neću puno da se ti da popravim. Blago meni. Mekike. Mekike. Ajmo, ljudi, je pravo. Ajde, ajde, ajde. Nećete, nećete. Vratite mi natak. Ne, ajde da radimo. Nisu mi ni štikle dali. Prinče, to je što je. Tu, tu. Jao, vi niste normalni, stvarno niste normalni. Ovako bez štikle, boš me briga, meni je još dobije ovako. Nemam štikla. Frizura na pola, štikli nema. Bitno da se mekike prave. Inače, cijela ova banda koja se nalazi tamo iza, ceo dan čeka mekike. I oni sad misle da ću njih sve da nahranim, da ću da napravim 50 mekika. Mada sam i zamesila testo, pogledajte, ohoho, ima. Ali da pržim sada... A ti ćeš dati samo nama. A ja samo vama. Ne, ne. Ne, ne. Ovo je put nama. Ovdje će nastati svađa, tako da bolje da krenem odmah. Da skinem prstenje i da krenemo. E, ovo je dobra sada ideja. Nije ništa novo, ništa egzotično, ništa drugačije, ali mekike, nešto što... Ja ne znam nikoga ko ne voli, jel tako? Svi vole, neko više vole. Vole, neko vole. Slatko, neko voli više slano, pa klimak kad se stavi... A vidi Marinu iza, ovako, ovako se gleda. Ovako, pogledajte. Od noćas čekaš mekike. E, to je istina. Kako smo došli na ideju da pravim baš mekike, tako, to je bilo noćas, kada smo se dopisivale u našoj grupi. I kako smo stigli do mekika, pojma nemam. Te sve u svemu... Došli smo i do roze jezera u kom se kupala Marina. Ona sam mi rekla, Tamari i Marini, ako se obuku u roze i dođu ovdje u emisiju, pošto znam koliko ne vole roze, da samo nose roze, onda ću da im dam mekike. To smo noćas dogovorile i evo sada odmah pravim ovdje mekike. Na roze jezeru se jedu mekike. E, tako smo došli do toga. Ovakve, velike. Tolika da bude. Na najveća, da, dobro. Jovanu. Pa oni nisu u roze obučeni. Ništa nemoj da brineš. Ništa nemoj da brineš. Sada kad ono, izađemo ispred studija, došli ljudi svi u roze obučeni. I muškarci i žene čekaju mekike. E, dakle, recept za mekike koje se prave na roze jezeru. Ovako, stavila sam kvasac ovdje, jedan stoji već ohoho i čekam, malo šećera unutra i malo tople mlake vode. Mislim tople mlake, to vam je to isto. Ukupno ima 700 ml vode, deo sam već stavila ovdje, narasto kvasac, sve je to već tu spremno. Ovdje imam kilogram brašna, malo sam odvadila, ovdje je jedan deo, a ovaj ostali ću staviti da bi poslije mogli to da zamesimo, premesimo i tako dalje. I sada stavljam kvasac u brašno. Tako, dodajem ovu mlaku vodu, odnosno ostatak mlake vode. Tu sam stavila oko 200 ml. Ovdje pola... Nešto roze protiv. Princ je obmotao neku vrpcu roze oko sebe i poskočio je ovako. Sad sam ga vidjela. Misli, leptirica je postao čim se obukao u ono roze. Frizer naš. Sad ćete da vidite. Oni nešto tamo pripremaju. Dakle, stavit ću ostatak mlake vode. Bože, koliko su oni meni zabavni. I stavit ćemo kašiku dve ulja unutra. Još jednu kašiku šećera. I soli. Malo više. Još. Nekima. Biće onako slane mekike, pa vam preko i ne treba ništa. Takoc. Dakle, kašika otprilike. I sada sve to fino umesimo i stavimo sa strane da stoji. Ovo naše testo tamo stoji, boga mi, jutros, malte, ne bismo to 100 puta već premesili, tako da mora biti dobro, ali ne treba inače da stoji tako dugo. Dovoljno je da stoji
A sad, dok ne narastu. Pet pitanja za Natašu. Kakvi sad pet pitanja? A, to je ono što ste smislili novo. Da li gledaš praktičnu ženu? Izvinite, ali ja sad pored njih ne mogu da gledam ništa drugo. Jedva čekam da ih vidite. Oni su se obukli u roze. Ali pa si što su se obmotali. Sad ne, kad završi ovdje. Neće skoro ovako. Imate, sve ste roze, mnogo ste lepi. Ali mekike dobiti nećete. Eto. Zato što Tamara mora da dođe, isto obučena u roze, ne može bez nje. Nemam. Nemaš sutra, nemam. Onda, nema mekika, ha, ha. Može mi se. E tako. Sve će biti za vas. Da odgovorim na pitanje. A gledam praktičnu ženu svaki dan u pola pet. Ne, stidem kako ću kada radim. Ne mogu da se gledam i da snimam. Koliko često praviš američke palačinke, ovo ste me pitali, znate sve, non stop. Brownie, to je najviše što se pravi u mojoj kući, jer tako mi se mora. Nije može, nego mora, jer deca tako traže. I onda ja tako stalo pravim, a sada ću morati izgleda i mekike. Jel to od pitanja? Razmišljam da se ošišam, da li da to uradim? To pita Tamara. Eto, te pite naši gledalci. A jesi dobila sam, kako sam se samo ošišala pitanja na Instagram često oko toga. Nekom se sviđa, nekom ne. A, to je valjda normalno. E, a znate što je dobro kako sam se ošišala? Niko mi više ne gunđa da treba da vezujem kosu jer sam u kuhinji na televiziji. Tako da, eto, neke prednosti. Sad su svi mirni. Inače, to je bio najveći problem. Da li često nosiš štikle van snimanja? Nikad. Nigda svadbe kad idem, više ne nosim. Dovde mi je štikle. A i šminke. I ne šminkam se. I toga mi je dovde. E, tako. Ha, daj neki trač. E, mene ste našli sa trač. Poznata sam kao najveća tračarka, baš. Mislim, u našoj ekipi. Šta se smete? Šta je istina? Koji sam ti ja posljednji trač ispričao? Ajde. Da ćeš meni dati sve mekike. Da ću tebi dati sve mekike. Sad ovo sve ostavimo tamo pozadi, kao što sam rekla, da naraste. I prekrijete, naravno, nečim. Evo ga. A kako ste rekli, Ni sada. A to ono kao nešto radimo, pojma nemam što radim, to samo izgleda dobro. Tako. I onda još. Ste čuli gore? Ne vidim kako. Kad prikaš to. Fora na televiziji, razumeš ovo ono. Pa jeste, zato ono kad tim kulinarskim emisijom uzmem pa onako kao od ozgo posipao, jesu, pa kao da kod kuće baš ovako soliš hranu malo sutra. E, dobro. Ovo ću sve da prebacim sada testo ovde i da premesim još malo i onda stavljamo mekike da se peku. I verujem da će večeras svi živi da prave mekike, zato što nekako koliko god da su nam pred nosom, nekako zaboravimo malo na njih. Malo da pojačam ovde. Tako. Evo ga. Sad kad krenem da vrtim, gledajte ovo, a? Ko kaže da ne znam. Tako. Tom. E sad, kad smo napravili ovakvu veliku mekiku, onda pravimo jufkice
i od toga male mekikice. Nema male, dobro, čula sam, nema male, velike ću da pravim. Oni kažu da moraju biti velike. Da. Inače, pravite normalne veličine. Što kaže Veso? Da samo ubacim ovo sve. To bi bilo najbolje. Je li vam dovoljno velika ovolika? Ne. Pa kako ne, to će tek da se napravi, šta vam je? Ajde da vidim. Evo, gledajte sad ovako. Gledaj sad. Sad kad krenem da vrtim, a? Šalim se, neću baš. Je li ti dosta ovakva? Jeste. Može? Može. Mekiketina. Vi pravite manje. Nemojte biti ludi kovi moji. Pa jedva. Evo, dobro. Kreće lepo da prži se ovde. Oho! Dobra, dobra. Ko će ovu prvu da uzme, da vidimo? Vi. Da se trkate li jedan po jedan? Ne znam. To je sad, dok Tamara ne dođe, nema ništa. Izvinite, Tamara mora u svom roze da dođe. Sad će Tamara. Ovde nam je, kad vadimo iz ulja, sad ćemo da okrenemo na drugu stranu. Kako lepo nabubrila ova mekiketina. Ovo mi nekako podsjeća više na bašare i sve to. A pa dok, onda bašare me podsjeća. Kad ih pogledate, to je to. O, gotovo, gotovo. Opala. Stavljamo je ovako. I odmah drugu da se prži. A ova prva, dok je vrela ovako, stavimo preko, šta vidite šta hoćete. Možete kajmak, možete pavlaku. Marina je rekla, insistirala je noćas kad smo se to dopisivali, da bude pavlaka preko cele mekike i da bude kačkavalj koji se kaže onda divno otopi. Evo Marina, divno se otopio. Ne, upilo ovo iznutra, mogu da sad sklonim. Šta kažete? Cela? Pa kako nego cela? O, pogledajte ovu kako isto već tamo. Tako, tako. He, Tamara, spremna je mekika. Samo moraš da dođeš u roze obučena, inače za njih ništa. Otišla je do butika da kupiraš. Šta je otišla do butika? Da kupiraš roze. Do roze butika. O, evo je. Tako je, bravo. Znate šta? Sve bi po pravilu nekom. Ovde bio kraj segmenta, već bi bio aplauz, probali bi tako dalje. Pa nemoj Tamara da kaže stop.